Gospodine gradonačelniče, evo ga 1. novembar, ulazimo u završnicu finiš ove godine i rekao bih da je ovde kod vas rad, kako se to kaže, na više frontova. Građevinska sezona u finišu, imate tekuće poslove, spremate dve sednice, budžet je, da tako kažem, jedan od najvažnijih poslova i ja želim da našim sugrađanima, već smo ih navikli na to, da im kažemo šta je tu u svemu tome veoma značajno. Počet ću od ovog prvog. Juče sam bio i prekjuče i na saobraćajnici 1 i u Save Kovačevića i na kružnom toku. Znam da vas je vlada Srbije odbila za ova dva projekta, ali vi ćete ih raditi jer su veoma bitni. Da, kao što smo obećali, sve građevinske radove ćemo završiti do kraja ove građevinske sezone, sve one što smo planirali. U toku su radovi na saobraćajnici 1, koji ćemo vrlo brzo obići sa vama i vašim kolegama. Dosta značajna saobraćajnica koja povezuje ulicu Nikole Pašića sa budućim alternativnim putem, onda i sa koridorom. Radi se na kružnom toku, uskoro će početi i ozbiljniji građevinski radovi. Sada se rade pripremni kanalizacioni radovi, radovi na vodovodu, na električnoj mreži itd. Počeli su radovi na ulici Save Kovačevića, počeli su radovi na uređenju dvorišta u zgradama na ulici Dragoljuba Milenkovića i uskoro će početi i treći parking prostor, odnosno između treće i četvrte zgrade u Češlju i to je ono što smo obećali, tako će biti privedena ova građevinska sezona uspešno kraju. Tačno je da smo mi početkom ove godine ili negde tamo u proleće konkurisali na konkursu Ministarstva privrede za kružni tok i saobraćajnicu 1 i da nismo dobili podršku. Ja mislim da je to bilo možda malo i politički od strane ministra Sertića, ali to je prošlo. Imamo mnogo bolju saradnju sa ministrom Kneževićem i siguran sam da ćemo u nekim narednim konkursima dobijati njihovu podršku. E sad, ono što rekao, tekuća pitanja. Ovih dana smo preplavljeni, da tako kažem, pozivima prosvetnih radnika. Vi ste u naznakama, kada smo ono bili u Srećkovcu, pomenuli da ćete izdvojiti sredstva da platite naknadu za prevoz. To se nakupilo ne znam koliko godina i međutim neki od prosvetnih radnika su bili, da tako kažem, nestrpljivi pa su uzeli advokate što je povećalo troškovi i tako dalje. Na koji način ćete sada to rešiti? Vi ste pomenuli rebalans. Pa mi smo uočili taj problem kada su nam signalizirali direktori škola, mada sam ja upravo na njih i ljut što nisu izvršili predikciju problema i nije do toga trebalo da dođe, da su nam na vreme poslali zahteve i obračune da moramo da plaćamo prevoz. Kada smo mi u 2016. godini ustanovili u budžetu poziciju za plaćanje prevoza radnika, onda su se neki setili da smo to trebali da radimo i u proteklim godinama i krenulo su neke tužbe, što je takođe po meni nekorektno jer ljudi tuže školu u kojoj rade i prete da se ta škola blokira, da im se blokira račun i da nemaju za struju, telefon, kredu, ali očigledno mnoge prosvetne radnike to ne interesuje. To je neki odnos sada tih prosvetnih radnika prema školi u kojoj posluju i rade. Mi nismo hteli da budemo ne fair i da prema onima koji nisu tužili da budu oštećeni. Zato smo insistirali kod direktora svih škola i osnovnih i srednjih da naprave poravnanje sa svojim zaposlenim radnicima, da nam jasno kažu koliko je to novca i da pokušamo to da odvojimo novac i da to isplatimo. Tako da će naš predlog biti da odbornici usvoje rebalans i da svim radnicima sa kojima je postignuto poravnanje i koji nisu tužili, glavnica duga bude isplaćena do kraja ove godine, dakle pred novu godinu ili polovinom decembra. Za to će nam biti potrebno nekde oko 43-4 miliona dinara. Prosečan dug prema zaposlenima u školama između 50 i 55 hiljada dinara, govorimo o prosečnom dugu, i to ćemo mi isplatiti jednokratno. Broj ljudi koji će dobiti tu novčanu nadoknadu je između 700 i 800, kažem namerno između 700 i 800, jer je tu negde stotinak tužilo i ti koji su tužili neće biti sada isplaćeni, nego će biti isplaćivani po tužbama.
Dakle, onako kako tužbe pristižu, tako će oni biti isplaćivani, a ovi ljudi će biti jednokratno u celini isplaćeni. Ja naravno nemam ništa protiv posla advokata, međutim dobio sam informaciju da recimo radnik kome se duguje 28.000, samo advokat će uzeti više hiljada više u odnosu na to. Što poskupljuje i neka razlika je od 10-15 miliona, kako vi to često kažete, jedan put da se asfaltira. Nažalost, prosvetni radnici su tako odlučili taj deo koji je tužio. Mogu da kažem da ipak mnogo, mnogo veći broj ljudi koji nisu tužili i njima hvala, a sa naše strane se pokazuje ozbiljnost da oni neće biti oštećeni, nego ćemo postignuti poravnanje. O advokatima i advokatskim troškovima ne bih da pričam, ali su oni jedni od podstrekača tužbi. To je moja ilustracija. To je sigurno. Pomenuli ste rebalans, predstoji sednica Skupštine. O rebalansu još koji detalj, o ostalim detaljima sednice neću vas pitati, o tome ću razgovarati sa Milanom Popovićem, ali šta je tu još bitno kada je u pitanju taj rebalans? Pa znate šta je bitno? Bitno je da imamo ponovo više para nego što smo projektovali, zbog toga je rebalans pozitivna stvar. Da nemamo tog viška para, ne bi mogli da isplatimo jednokratno ovu nadoknadu prosvetnim radnicima, nego bi to verovatno razvlačili u toku 2017. godine. Mi želimo da uđemo potpuno čisto, kao što i svake godine radimo u narednu godinu. Tamo gde se malo više trošilo, dodajemo novac, tamo gde se malo manje trošilo, to smanjujemo i prenamenjujemo tamo gde je potrebnije, i to je svrha rebalansa, da ispeglamo kvalitetno i prihodnu i rashodnu stranu. Tamo gde se bolje ostvarivala rashodna strana, još malo više dodajemo na prihodnoj, tamo gde se malo manje ostvarila ta prihodna strana, oduzimamo i jednostavno peglamo budžetske pozicije da bi ponovo imali rebalans koji nam pokazuje da će se budžet i dobro ostvariti i da će se rashodna strana dobro ostvariti. To je dobra najava za kraj. Koji je iznos otprilike konkretno tog dela rebalansa? Pa negde, sad ću možda pogrešiti, to sam gledao još pre neki dan, negde 70-ak miliona i više će biti više para. Imate i tu poslednju sednicu koja će biti jako bitna, priprema se budžet, direkcija doživljava svoje poslednje dane, tako da tražimo od vas, očekujemo od vas da prvo kažete o sednici, a potom naravno kako ide priprema budžeta. A mi smo već prvi nacrt budžeta usvojili, iako Ministarstvo financija još nije izbacilo projekciju budžeta za naredne godine, niti memorandum koji bi trebao da pokaže svim lokalnim samoupravama i celoj Srbiji kakva će biti fiskalna politika, kakve su stope rasta brutodruštvenog proizvoda, kakva je projektovana inflacija, dakle neke osnovne finansijske parametre na osnovu kojih će se planirati budžet. To Ministarstvo financija nije uradilo, mi smo po budžetskom kalendaru obavezni da pravimo prvi nacrt, tako da ćemo taj nacrt sigurno u narednih mesec, mesec i po dana doterivati, a planiramo da budžet usvojimo negde u decembru, do 15. decembra ove godine. Znamo da ćete na osnovu ovog novog zakona o finansiranju dobiti 30 miliona više, da li bi... Manje. Pardon, u firmi, dobro da je više, dakle 30 miliona manje. Da li ste u prilici da date neki okvir iznosa budžeta za narednu godinu? Pa budžet za narednu godinu će biti približan isti ili možda čak nešto veći nego za ovu godinu, zbog toga što očekujemo veću i bolju naplatu od poreza na imovinu, a nećemo menjati stope poreza, dakle ono što je u ingerenciji lokalne samouprave, to nećemo menjati. Nadamo se da ćemo više objekata staviti pod način oporezivanja, dakle ima dosta objekata koji još uvek su negde u sivoj zoni. Pokušat ćemo da zemljište sa kojim upravlja lokalna samouprava stavimo u funkciju prodaje i u funkciju razvoja, govorimo o strelištu, govorimo još nekim možda interesantnim lokacijama gde mi imamo zemljište i očekujemo da i od poreza na zarade, uprko smanjenju od 80 na 77%, nemamo neke gubitke, zato što očekujemo blago povećanu zaposlenost u našem gradu. Ovih dana izašla informacija da je u našem regionu Pirot najbolji s platama u proseku. I mnogo šire od našeg regiona,
ali prosjek je uvijek prosjek, znate, neko ima izuzetno zadovoljan i velike zarade, mi već imamo probleme da u našem javno-komunalnom sistemu postoji dobar deo radnika koji imaju izuzetno niske zarade. Pored toga povećavana je minimalna cena zarada i oni koji su imali minimalnu cenu doživljavaju neko povećanje, a oni koji su sa srednjom školom ili visokom školom stoje već u mestu 3 godine što se tiče javnog sektora na lokalu i već ljudi nisu zadovoljni. Ali to je već neka druga tema, politika cena. U suštini prosečna zarada u Pirotu je zadovoljavajuća, ali ponovo kažem, prosek je prosek, treba da budu zadovoljni oni sa nišim zaradama. Upravo tako. Kako objašnjavate to da je najavljeno da će, što se tiče, blokirao sam se, šta sa direkcijom? Što se tiče direkcije, zakonodavac je predvideo da mora da se menja status direkcije, dakle to nije ničija volja. Mnogi, odnosno svi gradovi u Srbiji muku muče sa tim problemom kako da je preregistruju. Osnovni problem je da direkcija ne može da bude upravljač puta i da se razgraniči šta su funkcije i poslovi od javnog značaja, zašto bi direkcija trebala dalje da postoji, tako da će vjerojatno biti promenjeno i ime direkcije. Ostaće u njihovoj nadležnosti izrada planske dokumentacije, urbanističko-planske dokumentacije i verovatno ćemo u njihovoj nadležnosti ostaviti projektovanje i nadzor, s tim što projektovanje nije čista javna funkcija, nego može da se i na tržištu pribavi, odnosno uzme ta usluga. Tako da pažljivo gledamo šta i drugi gradovi rade, a suštinski je zakonodavac ograničio da do 1. decembra morate da promenite status direkcije, tako da ćemo mi na sednici u novembru to uraditi. To će biti novo pravno lice? Pa ne, to će biti preregistracija direkcije. Znači, kako će se zvati? Pa zvaće se, vidjet ćemo još čak i oko naziva treba voditi računa. Uglavnom, bavit će se urbanističkom planskom dokumentacijom, projektovanjem i nadzorom. E, to sam malo pre htio da vas pitam. Kako komentarišete ova povećanja u javnom sektoru, povećanja plata? I kako će se to odraziti ovde na naš kraj? Svako povećanje plata je poželjno, ali mene brine što nema povećanja u državnoj administraciji. Dakle, iz toga je izuzeta lokalna samouprava, izuzete su institucije i javna preduzeća lokalnog karaktera, a pri tome mi nemamo zahvatanja direktno iz budžeta. Naš vodovod, komunala, stoplana nemaju nikakvo zahvatanje iz budžeta, posluju tržišno, a i njihove plate su ograničene. 3 godine, možda i 4. kako nije došlo do povećanja plata u javnom sektoru i mislim da mi gubimo na konkurentnosti, ljudi nas napuštaju, sa druge strane je zabranjeno zapošljavanje i mi ostajemo bez kvalitetnog kadra koji može da pruži dobru uslugu građanima. Tako da nivo javnih usluga je u opasnosti da opadne ako se nastavi da ljudi odlaze, ako je zabrana zapošljavanja dalje prisutna, a plate se već 3. godinu ne diraju. Kad je u pitanju zabrana zapošljavanja, vi imate kontakt i sa ministrom Anom Brnabić, ona je u intervju sa mnom rekla da će do kraja godine se nešto tu dogoditi. Da li očekujete da konačno i javna preduzeća i vi ovde dobijete prostora da zaposlite ljude? Mnogo ljudi čeka na posao sa druge strane. Da bi to uradili, potrebno nam je i dozvola od Ministarstva finansija da povećamo masu zarada, što je ponovo neki vrzini krug. Ministarstvo finansije je poprilično autistično za probleme lokalnih samouprava. Ja imam velike zamjerke koje sam spreman javno da kažem svima i ministru finansije u oči, ali neću preko vaših medija. Dakle, mislim da uopšte nisu fleksibilni kad su lokalne samouprave u pitanju i oko davanja dozvole za zapošljavanje i oko plata, ne pričam ja o mojoj plati, niti o plati funkcionera, pričam o plati ljudi koji rade za šalterom, oni koji svakodnevno popravljaju kvarove na vodovodnoj mreži, pričam o ljudima koji vode računa o čistoći grada, pričam o ljudima koji rade danonoćno da bi toplana dobro radila, pričam o mnogim ljudima koji u državnoj administraciji rade pristojno svoj posao, a kojima 3 godine nije povećana plata.
I za kraj, nešto što je lepo, traži se karta više za pozorišni festival, Halakija je puna kada se igra košarka, Radnički je u vrhu tabele, rukometaši se takođe, stižu dobre vesti o nastupima u pojedinačnim sportovima. Dakle, osim onog dela o kojem smo govorili, da se Pirot razvija, da raste, i ovaj deo, ta nadgradnja je takođe uspešna, dakle, baza je dobra. Svakako, i mi ubiramo plodove nekog dugogodišnjeg rada i podršku koje smo davali i sportu i kulturi, i meni je drago zaista da vidim zadovoljne ljude na utakmicama u pozorišnoj sali ili u gradu. To je dokaz da uprkos celokupnom nekom ambijentu koji nije puno optimističan kada je Balkan ili Srbija u pitanju, da Pirot ipak ima neku tu svetlu notu, iako naravno ima i ovde puno ljudi koji nisu zadovoljni, ali ponovo mislim da je zadovoljstvo lično i da uvijek možete da zaberete nešto čime biste bili zadovoljni i srećni. Za kraj, vraćam se početku 2016. godina, ja bih je proglasio pobedničkom po mnogočem. 2016. godina možda je malo rano da je sumiramo, ali je sigurno bila jedna od najinteresantnijih godina u proteklom periodu, od nekih deceniju i više, ali ono što je zaista najznačajnije je što smo mi onako odvezli jedan slalom, skijaški rečeno, kroz ovu godinu, i mislim da može da bude ocena vrlo, vrlo uspešna godina. I puni se dobro budžet, i mnogo toga se gradilo, i na drugoj strani u svim drugim oblastima takođe ima dobrih rezultata. Očigledno da ste imali dobre procene, da je vaša politika bila dobra, i neka bude makar i ovakva 2017. a verujem da će biti bolje. Ja verujem da će biti 2017. i bolja i mirnija, ipak je, kažem, 2016. bila zanimljiva i turbulentna, ali na kraju smo zadovoljni 2016. godinom, i ako postavimo dobro, a hoćemo sigurno osnovu za 2017. biće i ona dobra.